Mada još nije počeo ovaj counter da mi radi, pozdrav dragi moji frontovci. Upravo u ovom trenutku se pojavljuje broj 1 na pokazivaču, neću reći semaforu. Dobroveče, jer ovo je veče, ovo je 21 čas, sreda, naš uobičajeni termin za druženje. Danas smo imali jedno lepo frontovanje u prirodi, u sred dana od 14 časova i zaista bilo mi je zadovoljstvo, a večeras razna upozorenja ovih dana, sve odlažem da o tome govorim, da ne potičem na takva razmišljanja, ali morat ćemo samo da se malo skupi još gledalaca naših drugara, naših frontovaca i da vidimo kako sve funkcioniše. Napolju pada kiša. Danas je bilo nagoveštaja u jednom delu, baš kada je trajala emisija, bilo lepo vreme, ali da ne idemo izvan ove emisije, jer sad ko je gledao, gledao, a ko gleda ovu emisiju, to je priča i sadržaj za sebe. Napolju pada kiša, hladno je, promenjivo je vreme. Da li prolećno ili kao jesenje? Rekao bih prolećno. Ali ono, kada se proleće misli, da li hoće ili neće. Malo peglam vreme, 2,5, skoro 3 minuta je kako sam uključio, od kako smo zajedno. I ono što sam hteo, danas sam malo nagovestio, da ću vam pomenuti nekih 7 tačaka o kojima se govori, koje se pojavljuju u medijima, pa na nama je zajedno da vidim komentare, sada su mi naišli, zato sam malo pogledao. Na nama je zajedno da prokomentarišemo da istinitost tih informacija, tih nazovi tačaka i uopšte zašto se to pojavljuje u našim medijima, a to je samo za početak. Uvek ostaje ona opcija da ako imate vašu temu, nametnite je i rado ćemo prihvatiti, podržati i svi ćemo da se pridružimo u nekim razmišljanjima, razmenama misli i tome slično. Kada sam danas rekao da bih mogao večeras da prokomentarišem, ali nemojte zdravo za gotovo, jer da, samo bih naveo nešto što je potpisao Global Research, globalna istraživanja, kako bi mogli da prevedemo, pod naslovom Spremite se, i pominje neku teoriju zavere, a znate odmah kad čujem taj termin teorija zavere, ja odmah kažem ne postoji teorija zavere, dragi moji. Toliko treba da znamo, a nažalost i mnogi doktori nauka i ljudi koji se pojavljuju u medijima ne prave razliku. Teorija zavere ne postoji. To je termin još negde 60. neke godine, tamo u vreme ubistva Johna Kennedyja, atentata nad njim, kada su pokušali da zavaraju tragove, da daju objašnjenje koje svet neće razumeti, a dosta bombasto i čudno zvuči, nestvarno, pa su rekli teorija zavere. Ne, mi smo raščistili da postoji zavera, zavera samo, a ne teorija zavere. Jer da postoji teorija zavere, onda bi zavera izgubila svaki smisao, jer bi onda postojala teorija i ljudi, dobri znalci teorije, mogli bi da proniknu u suštinu i sadržaj određene zavere. Međutim, postoje teoretičari zavere, to su svi oni izađe na videlo i prepozna se od onih ljudi koji to umeju. Smo sve bliže tome da ćemo moći da umemo, da razumemo šta znači zavera kada se dve strane, to uvek uspeva zato što ta treća strana nije u stanju da prokljuvi i ovi koji prave zaveru
na svetskom nivou, znači ide neka gradacija najbogatiji, pa duboka država, pa tajna društva, pa oni prave zavere protiv nekog na svetu i sad je u toku jedna zavera maltene protiv cele planete, a teoretičari zavere su one osobe vrlo umne, vrlo učene, vrlo osposobljene da mogu da realizuju zaveru u delu, da je sprovedu i da sve što joj se nađe na putu na beskrupulozan način brišu i čak ne libeći se da izvrše i ubistva i terorizam i mnoge druge stvari, jer u današnje vreme teror, strah u krajnjem vlada svetom i vlada je jedno od jakih oruđa. Kiša na polju pada, rekao sam, hladno je, ima nas već, koliko meni kaže brojka, gledam ugao ekrana, 12 veličanstvenih, 6, 7 minuti na isteku i možemo polako da govorimo, a onda ćemo komentarisati malo zajedno. A opet kažem, prihvatam i neke vaše sugestije za teme koje vi predviđate. Pod naslovom Spremite se, Global Research je nametnuo jednu informaciju koja se dosta vrti, koja je došla i do mene ovde već pre 2 dana, 3 dana, ali nekako ja nisam od onih koji se odmah prime na prvu loptu, nego malo napravim varku telom, otklon i pokušam da analiziram, a to je nešto, sadržaj koji se odnosi na izmenu Evropske unije, odnosno rezolucije Evropske unije broj 2021, znači 2021, kroz 953 je, kojom će se uvesti obavezno bockanje. To smo čuli da će uslediti posle izbora, pa posle Uskrsa, pa možda tu negde, vrlo u bliskoj budućnosti, da će pokušati to da uvedu i o tome se šuška i ljudi misle da će to biti negde na jesen, neko kaže već od juna, jula, neko kaže do kraja godine, a ova rezolucija koja svojom izmenom, rezolucija 2021 kroz 953, kaže da će biti uvedeno u svakom slučaju. A oni pominju i konkretan datum, pa ja pominjem datum ne da bih pravio paniku i da bih vas uznemirio, nego samo da oni koji to nisu čuli malo mogu da promisle do koje mere to može, odmah sad klasifikujemo informaciju, do koje to mere može biti zaista istina, do koje mere je u okviru zavere, do koje mere je u osnovi da vas dezinformiše, dezivjuiše, da pokoleba vaš nivo informisanosti i mnogo toga. Još ćemo to ponoviti u toku čitanja ovih 7 tačaka, da vi prepoznate kako to rade oni koji žele da poseju seme straha. Pa oni tako kažu da će posle 30. juna ove godine, znači za mesec i pol, koliko, 2 meseca skoro, biti primenjeno u okviru Evropske unije. A mi se pitamo zašto to u našim medijima se vrti. Ko je to površan ili namerno zlonameran, pa da takve informacije protura i da i baca pod prozore i pred vrata na pragove, jer ako to je namenjeno Evropskoj uniji, takvo vrsta upozorenja, onda možemo prvo da pomislimo zašto se to mota u našim medijima kad mi nismo član Evropske unije. Bez obzira što smo na onom putu i što smo u nekim kombinacijama. Dobro, vi vodite neki svoj informacioni način i interakcije. Evropski savjet, kaže, će izmeniti rezoluciju 2361 koju je imao i više neće biti prepreka obaveznom bockanju. Šta oni nameravaju, kako? Uglavnom, oni dižu temperaturu. Ja bih tako za početak rekao. To bi bila ta prva tačka. U drugoj tačci oni kažu od 1. jula 2022. godine ove, Evropska unija će objaviti zakone za obavezne sertifikate koje će trebati pripadnici Evropske unije, zemlje Evropske unije da potpišu kada je reč o ovom čuvenom kalibru K19. Mislim da smo se razumeli šta mi zovemo kalibar 19 mm.
Evropska unija će izdati neke sertifikate koji će se odnositi na tu pojavu kalibra 19 mm, koji će navodno vas, a zašto nas, lišavati svih sloboda i ukoliko neko nema QR, a mi ćemo to da sad malo podsjetimo šta znači QR, te sertifikate, da će biti izložen i stavljen, počinjen tim zakonima. Ukoliko većina država članica, tu se navodi, potpišu zakon, bit će uvedeno obavezno bockanje. Šta znači QR? QR, velikim slovima, skraćenica. To znači quick, Q, quick, R, research. Reset, proba. Stižu mi neke poruke pa sam pogledao da znam šta je reč, ništa nije hitno, idemo dalje. Znači, QR K19 mm sertifikat. U nastavku, u tarsi 3, ćemo saznati da će na kraju 2022. 2023. godine biti uvedene neke digitalne valute. To se sada nameće na sve veća vrata i te informacije ne treba površno i olako prihvatati, nego malo promišljati. Ja sam rekao i danas i inače da 2023. godina može biti veoma, veoma turbulentna, teška i na granici i s pokušajima čak primjene onih tačaka, jedne tačke uništenje totalnog pravoslavlja, gdje će pokušati da učine sve zato što je to njihov ezoterijski način razmišljanja. Broj 23, 23. godina u ovom veku, u ovom milenijumu, i to se od njih može očekivati i o tome će biti na ovom kanalu dosta reči. Četvrta tačka o kojoj, ajde da budem istrajan, se navodi u tom upozorenju koje je, odnosi se na izmenu sertifikata rezolucije Ujedinjenih nacija 2021/953. Četvrta se tačka odnosi na, kaže, će nametnuti digitalnu ID, identifikacionu formulu svakom građaninu Evropske unije. Čak navode da su Holanđani eksperimentalno to već i primjenjuju i pozivaju se na verziju za Evropsku uniju. A opet se pitam zašto se to kod nas šire takve informacije kada mi nismo članice Evropske unije ni NATO pakta, ali oni to na mala vrata uvode da bi nas nekako stavili u ravan svim tim njihovim namerama. U petoj od 7 tačaka koje sada navodimo, zato što je zanimljivo jer se nameće na dosta agresivan način u medijima, jeste da će svi bankomati bankomatima sa QR, sa brzim prepoznavanjem. QR je skraćenica koja je nastala u Japanu, gdje je bila potreba za onaj kod za brzo prepoznavanje u njihovoj ekonomiji, u njihovom životu, u njihovom bivstvovanju, tako da je taj QR postao nešto novo u smislu, mada ne, nego to je odavno već postoji kao dvodimenzionalni način brzog prepoznavanja i to je iskorišćeno kao jedna od mogućnosti. Sad razotkrivamo, razmišljamo zajedno do koje mere oni žele da psihološki deluju na našu svest, jer mnogi ljudi ne znaju šta je QR, znači za brzo prepoznavanje, da prevedemo odmah na srpski. I oni navode da je u Belgiji to već u primjeni, pa to me ne iznenađuje, Brisel, Belgija, oni su na čvrstoj liniji realizacije tih evropskih namjera. I opet, kažem, pitam se zašto smo mi u svemu tome. Ako nije već preuranjeno da to koriste da bi nas disciplinovali i usadili nam neku vrstu straha, opreza i nečega što bi nam remetilo našu svakodnevicu. Prema tome, zaista, sve ovakve informacije, još ćemo nastaviti, ima još dve tačke, 6. i 7., treba da prihvatate uslovno,
i nemojte se povinovati i ako nađete da je to teorija zavere ili zavera, ja tvrdim da nema teorije zavere nego zavera, onda se tako i ponašajte dok ne utvrdimo svi zajedno i dok ne razmenimo, pa i na kanalu Front 69, do koje mere to može i treba da vas zabrinjava. Tako je, Velibore, samo hrabro. Tačka 6 u ovom upozorenju Evropske unije i uz opet napomenu, pošto sam napravio malu pauzu, za one koji sada vidim raste broj na kanalu, nas koji se okupljamo prema svojim mogućnostima, jer je vreme, sreda, veče, kiša, hladno, promenjivo. Šesta tačka kaže, ako se ove mašine, mislim na bankomate, za QR kodove, ako su integrisane, gotovina se više ne može podizati iz bankomata i ili na drugim mestima. Znači, ukoliko niste pristali da budete pod tom vrstom porobljavanja, da se počinite na bilo koji način, pa makar eto i bockanjem, jer vidim da je vezano u početku ovog upozorenja bockanje, onda nećete, plaše vas da nećete moći da podignete. Ja sad ne želim to da umanjim, ne želim da potrem, ne želim da odbacim, ali samo želim da svi zajedno razmišljamo i promišljamo do koje mere takve informacije, a bit će ih sve više i više, jer s jedne strane su naši govorili ovde u medijima i na kanalima po određeni ljudi, da ne kažem lobisti NATO-a i lobisti Evropske unije i tako dalje, da će posle izkršlom, da će ovo, da će ono. Eto, sad mi ulazimo u taj period i prividno mislimo i tako ne vidimo ako smo površni da se kao nema ništa. Pa je onda rečeno kad prođe Uskrs, pa evo prošao je, pa je onda rečeno pola godine, pa onda mi znamo da dolazi Vidovdan 28. jun, pa znamo da je pre toga slava Sveti Đorđe i mnoge stvari. To su sve prilike kada u njihovim ezoterijskim mozgovima može doći do toga da oni pokušavaju da naprave zlo kao što su pravili pre 10-15 godina na Kosovu i Metohiji, baš birajući te pogodne dane, datume, za njih pogodne, a za nas treba da budemo budni tih dana, da se ne desi neko iznenađenje. Naprimjer, pre nekoliko dana u Novom Pazaru je oštećen mural gde su bili prikazana trojica junaka sa Košara iz tog kraja i upravo su nekako gađali u vreme kada smo bili u oči Vaskrsa, Uskrsa, i to treba da nam bude prisutno, da budemo oprezni i da na pravi način shvatimo njihove zle ezoterijske i ostale namere. Sedma tačka kaže, Evropska unija ima za cilj da gotovinu učini potpuno bezvrednom u roku od 18 meseci. Zamislite, oni nama govore da će u roku od 18 meseci, to znači do kraja 22. i tokom 23. godine, u datom trenutku, da bi istresli iz slamarica sve ono što čuvamo pod broj 1, da izvadimo iz banaka ili da pokušamo da unovčimo na neki način, ne znam kako. Ljudi se pitaju kako i mi treba da se pitamo kako da to učinimo, da naša sredstva koje imamo na računima, način plaćanja i sve, da prilagodimo, da nam uzdrmaju tu sigurnost i bez obzira što to može da zvuči ubedljivo i što ima istinu, ja samo pokušavam da vam ukažem da ovakve informacije treba odmeravati i ne prihvatati se na prvu, da ne bismo došli u situaciju da ovladaju našim intelektom, da ovladaju našim mentalnim sklopom, i to bi bilo ono u najkraćem što bih govorio večeras o ovakvim global research informacijama pod pretećim naslovima spremite se i pod onim njihovim teorija zavere i ja kažem zavera, da oni proturaju i da prave neku magičnost, neku vrstu ovladavanja našim mentalnim sklopom. Sada ću pokušati malo da vidim o čemu vi to časkate, da malo uđemo u komentare. Ajde, javi se. Aha, da vidimo.
Jeste, jeste, Miroslave. Uništenje ovog sistema. Da, Tomo, ugrožavanje ljudskih prava. Mi smo ovde govorili često o socijalnim kartama. Advokat Bosika je, ako neko ima običaj da googla, pa eto, uđite, nije da preporučujem, nije da nešto posebno mislim, ali on je decidno, to sam već jedan put rekao, sad ponavljam, jer je potreba da se dobro obavestimo pre svega i da shvatimo šta znači socijalna karta, bilo je ovde već malo pomena, šta znači Evropska unija nama koji nismo na sve moguće načine toplo-hladno, toplo-hladno i o svemu tome treba razgovarati. Večeras nema uključenja, da, treba to naglasiti, zato što sam u improvizovanom uključenja eventualno i pokušaj bilo bi zapravo ometanje i ugrožavanje signala. Napolju je kiša, ne znam, danas je bilo nekih varijacija u slici, ton se nadam da imate i sad dobar, bubica je na pravom mestu, evo vidite, malo sam se podigao, i možemo da ostvarimo komunikaciju tako što bih ja i što već činim više govorio, a vi komentarišite i da ne bih previše dodirivao ekran. Da, nije samo reč o sistemu, nego je reč o našoj egzistenciji. Evo, mislim da je u redu da, ovo sam ja malo prstom ispred kamere, oprostite, mislim da je u redu da sada u vašim komentarima, osim nekih uobičajenih rečenica, komentara koji se odnose na vašu interakciju, malo razmenite vaša saznanja, kako vi razumete ovih 7 tačaka, ovo upozorenje Evropske unije, ovo svojevrstan pritisak koji kreće, ali ne samo zbog ovoga što smo pročitali. Ovo je samo jedan od primjera. I bit ćemo u situaciji, pokušat ću da odvojim sve ono što bi bilo u korist, makar ne cele emisije, nego delove emisija, da odvojim kako biste i mi svi zajedno ovde mogli da dođemo do čega? Do istine. I vrlo je bitno, sudbonosno je, jer ulazimo u jedan period, ja nisam bio siguran kojim datumom, kojim mesecom bi mogao da označim početak onoga što se ovde loše namerava i što može se dešava, ali ajde da presečemo onako po nekom osjećanju, da odredimo da ulazimo u jedan period kada ćemo biti prinuđeni i pod pritiscima razne vrste na svim svetskim nivoima, od svih dubokih država, od svih ranije započetih procesa i nemojte smatrati da nešto što sada, iako ja imam primjedbe na sistem uopšte, nisam pobornik ni ovog sistema sada, kad kažem sistem mislim na vlast, mislim na skupštinu, mislim na predsjednika, na premijera, na sudski sistem, na sve to i imam silne primjedbe i smatram da se gazi krst, da se gazi ustav i krši, teo sam već krši, pa mi je sa š prešlo na s, da se krši i gazi ustav na mnoge načine. Čitam, mislim da sam našao kod, u jednom obraćanju na YouTube-u da je sam predsjednik napravio 35 najmanje prekršaja ustava, da mnoge stvari koje se ovdje dešavaju kod nas već poduže traju, ali kad kažem poduže, ja mislim unazad više decenija, pola veka, ceo vek, i mnogo duže od toga, jer sama Bečko-Berlinska škola i naša Akademija nauka i skrivena znanja i sve to, to je dugotrajan proces protiv nas i razna uništavanja u Velikom ratu 1914. do 1918. i u ratu 1941. do 1945. i u ovom ratu 1991. 1995. i u raketiranju, ne kažem bombardovanju, nego raketiranje ili agresija NATO-a, 98. početak, negde neko čačkanje, pošto o tome se manje govori, ali 99. Na to se misli. Pa 2000. godina kada je došlo do brutalne promene, nasilne ili kako bih rekao sa ulice u skupštinu vlasti i petooktobarski period i neuspešni šestooktobarski i mnoge druge stvari,
pod vladavinom, da se izrazim vladavinom, a da to nije vladavina njih, mislim, na Koštun, posle Slobodana Miloševića, na Koštunicu, na Tadića, na Tomu Nikolića, na današnjeg Vučića i tako dalje. Mislim da je to pod velikim uticajem i pritiskom. Slažem se da postoji pritisak, ali on je stalan i on je permanentan i on ima više ciljeve nego što pojedinci iznose u javnosti da trpe pritiske. Ne trpe oni kao pojedinci, nego kao institucije. Na njih se sve to obrušava, oslanja, ali isto tako postoji verovanje i ubeđenje kod ljudi da su te institucije izabrane. I evo sad se prave i fazoni kada je reč o izborima u Francuskoj, kada je bilo reč o ovome neki dan u Sloveniji, da se možda naši hakeri pitaju, Bože, šta se dešava kad ih nisu konsultovali da oni broje glasove. I sve je to ružno i daleko, da nije komično, da nije tužno, bilo bi komično ili obrnuto. Međutim, mi treba da iz svega toga zaključimo do koje mere treba da budemo izloženi stresu i strahu. Jer, opet idem na ono što znate, strah je najveći neprijatelj našem ličnom imunitetu i pada zdravlje i pada sve kada ste pod uticajem straha, terora, na bilo kom nivou ili ste svedoci raznih informacija koje vas terorišu, zasipaju sa svih strana i onda nemojte se čuditi ako lakše oboljevate i ako se lakše s vama manipuliše i s nama, neću reći s vama, ako podlegnemo toj vrsti pritiska, straha i njihove zle namere koja traje godinama i nemojte se vezivati samo za određeni period, za određenu vlast, ona se pretače i to je jedan kontinuitet, zao kontinuitet i sad malo otvorenije o tome pričamo i govorimo, jer rekli smo da malo jezički pravilno pričati ne obavezuje. Smatram da sada ja govorim vama, obraćam se i očekujem i vaša zrelija razmišljanja i komentare o tim temama i oni koji čekaju priliku, a ne javljaju se često, a znam da su uz kanal From 69, a znam da imaju prijem interneta, mogli bi malo da se aktiviraju. Nama treba njihov stav, mišljenje, iskustva, ono što se dešava u njihovim sredinama. Da li je to sada Rusija, da li je Švajcarska, da li je Nemačka, da li je Holandija, da li je Italija, da li je neki deo sveta, jer mi imamo frontovce, to pouzdano znam, u raznim krajima sveta, od, ja kažem, Kanade do Australije, ali i južnije i severnije od toga. U svakom slučaju, imamo ljude i za ove 2 godine i 2 meseca koliko traje kanal From 69, to je bilo tiho razvijanje i sada smatram da dolazi period kad treba da. Kako ćemo da se mi ophodimo i kako ćemo da razgovaramo i o kakvim sadržajima, to će doći spontano. Bitno je da budemo malo odlučniji, da neke metode ne treba podržavati. Izlazi na ulicu, rekao sam, skoro je bio manifestacija prikazivanja podrške Rusiji i Belorusiji, pa onda tu se pojavljuju razni organizatori, tu se opet pojavljuju fotografije i YouTube kanali koji prikazuju neke ćute mute i tako dalje. Ja to zaista ne podržavam, ne želim da budem deo toga, ali u svakom slučaju pratim i očekujem da ćete vi da pratite i da zajedno ovde određenije, jer gledam kako sve to izgleda na ekranu, da bude onako što profesionalnije, jer ipak mi, iako smo na nivou alternativnog medija, ipak se ponašamo profesionalno koliko je to moguće u ovakvim okolnostima, ili u studiju u Zemunu, ili u improvizovanom studiju na Fruškoj gori, ili u Vrnjačkoj banji, ili gde se nađem, to nije bitno gde sam, na kom skrivenom mestu, jer ja od vas ne tajim ništa i neskriveno je ono što, rekao sam, i danas osjećam u hladovini one trešnje, gde sam proveo jedan čas, gde smo lepo se družili i gde smo podelili neke lepe trenutke. Tako ćemo deliti trenutke koji se odnose na, pa i geostrategiju pre svega. Dodirnut ćemo, ako među vama bude komentara i ako budem, a hoću, zvati goste, da
Evo sad me je pred emisiju zvao Ivan Hrast i predložio je da će nakon Đurđevdana, da nakon obilaska nekoliko gradova Zrenjanina, evo zbog Mire Milidragović kaže, ići će na planinu Radan, pre toga Niš i imaće neke teme, sadržaje i predložio prihvatio da više tema, više sadržaja obradimo i da vam podelimo s vama u emisiji, u emisijama koje će biti, možemo napraviti uživo pa se o svemu pomalo, a i o pojedinačnim temama. A sad mogu samo da vam nagovestim da će jedna od tema biti kako mi živimo, kako se družimo, o otuđenosti koja vlada između muškaraca, žena i o raznim strukturama između međugeneracijski, ta otuđenost, a ovo to možda bude već jedna mala tema za zagrevanje i na našem kanalu, kako doživljavamo otuđenost ili kako se kaže, u školi ste učili alijenacija, dezalijenacija, to je otuđenje, razotuđenje. I pogrešan izraz, evo za Kaleta nešto, kad nešto kažemo strašno, razljutio sam se. To bi možda u delovima Vojvodine i bilo prihvaćeno kao normalno i misli se da je neko se naljutio. Zapamtite dobro, kad neko kaže razljutio sam se, to znači da je prestao da bude ljut. Naelektrisan je bio pa se razelektriso u tom smislu da imamo jedno poređenje koje liči na struju koju svi znamo i otuđenost i razotuđenost. Znači otuđenost je ono što ne valja i ono što nam čini da budemo na distanci, da li na samo fizičkoj distanci ili na svakoj drugoj distanci je otuđenost. A razotuđenost bi bilo da se borimo i nalazimo načine da budemo zajedno. Mislim da svaku vrstu otuđenosti na kanalu našem, na Frontu 69, možemo pretvoriti u razotuđenost tako što ćemo slobodno dolaziti na kanal, slobodno pratiti i biti prisutni dok traje emisija, koliko može, minuta, nebitno. Nikada to nismo postavili kao neko merilo ko je veći ili manji frontovac, ali u svakom slučaju jedna od tačaka, od ciljeva našeg bitisanja jeste da utičemo na tu otuđenost, da je razelektrišemo i da se uradi razotuđenje, da se prestane biti otuđen, da budemo kao jedna familija, da ono što čak ni u familiji ne možemo da ostvarimo, da možemo na kanalu. Ako se to ostvari na kanalu i ako se kanal razvija u tom pravcu, onda svakako da je dobro i da činimo dobro. Ponovo ću lagano da dodirnem samo da vidimo nekoliko komentara. Jeste, Velibore, Makron je na platnom spisku, da vidim koliko mogu da pomerim, a da ne. Ipak bih vam još dok smo ovdje u improvizanom studiju, da ne bih izazvao pomeranje ekrana, da ne bih ovako prstima stalno dodirivao, ali imate da Darko da sve tek narod sada pojačava proteste. Pa hajde da kažemo nešto i o tome. Na koji način mi možemo da se suprotstavimo ovim merama upozorenja Evropske unije, nama koji nismo članovi Evropske unije, i zamislite sad dođe neko ko vam ne pripada našoj porodici ili vašoj ličnoj porodici i počne da nameće neke uslove i nameće neka upozorenja i nešto, a ti kažeš čekaj bre čoveče, kakve te veze ima sa mnom kad ja nisam član tvoje porodice, nisam član tvojeg kluba, nisam član tvoje partije, nisam član tvoje stranke, tvog pokreta. Zašto ti to meni govoriš da ja moram se pridržavam? Znači, ne može ni jedna tvorevina kao što je Evropska unija, ona može, ali to mi treba da prepoznamo i da nas to ne uznemirava previše, ali da bude nam prisutno i onako kao jedna informacija, kao i mnoge druge informacije. Najvažnije je zdravlje, najvažnije je da se mi dobro osjećamo, sigurno, bezbedno, a da bismo bili što bliže tome, mi treba da se odupremo mnogim negativnim energijama, odnosno, to je ne tako zgodna reč,
ali navikli smo da se tako razumemo, da te negativne pokušaje i što bi sada, znate o čemu razmišljam? Razmišljam da li će sada, ako gleda Željko Miladinović iz Novog Sada, da kaže da li sam dovoljno dorečen ili nisam, ali rekao sam dorečenost u smislu i Željku i ostalima koji budno prate šta se događa i očekuju da će u ponekoj emisiji nešto da bljesne, da odskoči. Pa evo, ajde neka to bude kraj aprila, sada, ovi dani, da malo svi zajedno razmislimo na koji način da probamo da se suprotstavimo, a ne da to bude ulica, blejanje, tamo traženje nekog vođe, lidera i da se troši energija, da se razvodnjava i šta znam. Ali ako mi budemo mirni, ako budemo dobroćudni, da se plašimo, da ne ostavimo loš utisak, da se plašimo za naše najbliže, da se plašimo za neke naše pozicije, oni će nas gaziti i dalje. E sad, treba odmeriti koji je to trenutak da se desi, ne narod, ali u krajnjem i to. Ako stižu ovakve informacije i ako se uverimo da u njima ima dosta istine, teško je to izmeriti, onda treba zaista ovako malo da svi, svako snagom svoje misli, damo neki predlog i da se nešto desi, da malo se pruža i otpor, a ne da budemo u stilu one definicije koju ja naglašavam, pa evo i to je dorečenost, ako sada kažem ponovo, da je svest srpskog naroda, nas svih koji živimo na ovom prostoru i ljudi koji s nama žive, nikada to ne zaboravim, ako i ne naglasim, znajte da to mislim, jer odrastao sam u vreme kada smo bili pre svega dobar ili loš, a ne koje vere ili koje nacije. Ako mi svi treba da se zapitamo gde smo mi na lestvici, ono na kičmanom stubu od 0 do 30, od 1 do 32, odnosno 34, da li smo bliže u nekoj donjoj zoni leđa ili bliže podsvesti i mozgu. I bilo je ocena 0, bilo je ocena 6, 5, 6, bilo je ocena tu negde, ali jedva da je doticalo sredinu, to znači da je naša svest negde na nivou. Tri kategorije, tri reči, tri ključne reči izdvajam, a to je površnost. Pa sad vi zamislite šta tu sve može da bude. Kad kažemo da je neko površan, to znači i da nije obavešten, to znači da je nedovoljno obrazovan, to znači da je nedovoljno mudar i biti površan nije baš poželjno u ovo vreme. Druga stvar, povodljivost. I odmah da kažem treću, zaprašenost. Znači površnost, površni, povodljivi i zaprašeni. Takvi su naši ljudi. A sad mi možemo o nijansama. O nijansama možemo svi zajedno. Ja intoniram i predlažem da krenemo od toga da postoje površni ljudi koji su usto još i povodljivi i usto još i zaprašeni. Kako površni, malo sam načeo. Kako povodljivi, mislim da je to jasno. A kako zaprašeni, mislim, u najširem smislu, i mentalno, i psihički naravno, i fizički, iz chemtrailsa, iz vazdušnog prostora, i iz elektromagnetnih uređaja, 5G mreža, koja ako sve krene po agendi kako oni zamišljaju, a o agendi smo obećali jedni drugima da ćemo još govoriti, da raščistimo te pojmove, šta je agenda 21, šta je agenda 30, šta je agenda 23, šta je agenda 50 i tome slično, da bismo našli mesto nas samih u svemu tome i u odnosu na period 22. 23. godina. Sa naglaskom, moja intuicija, moji leptirići, bez nekih posebnih proviđenja, da 23. godina, ako neko želi da čuje i parapsihološko razmišljanje, to je zaista nešto što je ne metafizika, ne metanauka, nego jednostavno nešto što imaš intuiciju, imaš osjećaj, imaš određena znanja, životno iskustvo, mudrost i usudiš se da po nešto kažeš, a da iza toga stojiš ti lično svojim intelektom. I površnost, ta povodljivost i ta zaprašenost, a zaprašenost može na hiljadu načina, informacijama, kontradiktornim informacijama, biološka hemijska zaprašenost, pa biološka,
Pa onda, na primjer, to mi je Hrast nagovestio da postoje analize koje se odnose na žuti pesak koji je pao s kišom nedavno pre par nedelja i da je, mislim da je država zakazala. Zaključujem iz onoga malo što mi je rekao da nisu na pravi relevantan način obavili ispitivanja, istraživanja, da su reagovali neprofesionalno kao država, da struka nije uradila svoj deo posla, da je to pitanje naše egzistencije i da se izgleda nešto veliko prikriva, a da postoje mnoge privatne, zato kad gledate one emisije koje imaju naziv kod nas pogrešno vremenska prognoza, a trebalo bi prognoza vremena, to smo već apsolvirali, ja to ne ponavljam da bi sad ovdje trenirao jezičku strogoću, nego jednostavno da se učimo pravilno, jer svaki pravilan izraz i reč ima svoju energiju i svoju dubiozu kada je reč o poimanju, o ulasku u sferu mozga, kao i one reklame na silne koje se pojačavaju gdje biraju na televiziji i na drugim medijima, gdje biraju osobe sa piskavim glasom, sa vrlo prodornim glasom, osobe koje kad čitaju, oni idu na casting, kako ko izgovara 999999 i mnoge druge stvari, da bi nam razbijali mentalni sklop. Prema tome, dalje od toga, ako ne možete pobjeći od televizora, bar daljinski mutirajte da ne čujete i ne gledate u tom pravcu, jer zaista, ja vas upozoravam, to su stvari koje sam čuo onako od dosta relevantnih ljudi koji jednostavno i ne žele da se eksponiraju, jer svi drugi koji su površni, koji su poljivi i koji su zaprašeni, to odbacuju kao mogućnost i onda je iluzorno njima objašnjavati ovo što ja sada vama govorim, bez ikakvog ocjenjivanja, jer treba probuditi. E, buđenje sada u svemu tome je, nije da sam sad rekao slučajno probuditi, nego to mi je iz podsvesti, jer sam razmišljao mnogo, ne samo ovih dana, nego o tom buđenju. Nije se dovoljno govorilo na našem kanalu o tome da treba naći neke druge načine i neke načine koje su svojstvene i nama, a koje prepoznaje naš mentalitet i koje mogu da budu kohezioni faktor da se učini nešto osim molitvom, osim verom, osim odlučnošću, mudrošću koja sve to i podrazumeva, da se nađu modusi. To što sam sada u improvizovanom studiju na Fruškoj gori i što vam govorim, govorim vam otvorena ruke, otvorenog mozga, što kažu. Kao da mi neko sipa levkom i ja to nisam planirao. Ja sam zaista napisao jedan mali konspekt o 7 tačaka koje sam vam pročitao, da ne bi nešto pogrešno i preskočio i tako dalje, da bih imao osnov za neki razgovor. A ovom sada govorim kao i na mnogim YouTube kanalima što volite da slušate neke ljude koji govore iz određenih svojih znanja i svojih bunkera misli, na svoje načine, svoje kontakte sa domaćim inostranim i onda odluče da kažu nešto i vi se zalepite i ili verujete ili ne verujete ili gledate više minuta ili manje minuta takva izlaganja. Mislim da ništa nije slučajno i nije ni večerašnji moj naracija i evo monolog bez gledanja na vaše komentare, osim par puta. Učinit ću to i malo kasnije da ne bi sada ugrozio poziciju kamere, se me dobro nacentrirao. I ono što vi od mene očekujete, ja nisam nameravao to baš sada, baš večeras da vam govorim, ali vidite da je i moje disanje i moja intonacija i mir u glasu podešen od ozgo. Imam potrebu da vam ovo sve govorim i večeras će biti tako. Od večeras će biti ovako i od večeras ćemo gledati da više talasamo, da budemo dorečeni, što kažu neki moji vrli prijatelji s kojima sam u kontaktu i koji se ponekad oglasi ovdje u emisiji kritički i ja se nikada na to ne ljutim, jer u krajnjem vreme je najbolji arbitar i kad prenoći, kad pogledam ponovo, kad promislim, onda nije meni ovo profesionalno opredeljenje i okupacija da vodim jedan kanal i da budem novinar, nego se trudim da suzbijem sve neke loše stvari koje bi mogle da utiču na to da ne budem objektivan. Reč
objektivnost, pristrasnost, nepristrasnost, zavisnost, nezavisnost, to su razne kategorije i ljudi olako potežu u svoju korist i ocrtavajući svoj lik i karakter da nametnu da su oni baš ti koje treba slušati. Opredeljenje je da budem vrlo strpljiv, trpeljiv, da čuvam kanal, da čuvam naš razvoj kanala, da idem na to da se uvećava broj gledanosti. Jer ako nešto govorimo i ako je to kvalitet i ako mi sad izdignemo ili uopšte u buduće izdignemo kvalitet naše komunikacije i da budemo malo dorečeniji, određeniji, da kao što smo lepo prihvatili da ne bude pozdravljanja na liniji za komentare, da se ide konkretno. Ako nema šta, stavi prst na čelo, gledaj malo kanal. Mi svi osjećamo da si negdje tu i ne brinite, ali oglasite se nekim predlogom za neku temu, dopunite nešto po vašem slobodnom izboru i ubeđenju i nikad nemojte da brinete da će to neko da vam, ukoliko ste dobronamerni, konstruktivni, kreativni, ukoliko imate dobru koncentraciju na sadržaj teme, nikad vam ovdje niko ni Rada, ni ja nećemo obrisati ili upozoriti ili reći da se ne poženi. Nepoželjen je samo onaj koji se deklariše kao nedobronameran i koji ima nameru da destruktivno deluje. E, to nećemo dozvoliti jer ako neko želi da kreira neki svoj fazon, neka otvori lepo kanal pa neka se potrudi da vidi da to nije jednostavno. Ne možeš ti izaći tri puta nedeljno i još koji put još uživo. Evo da vidimo, ponovit ću i to. Rekao sam, ne da bih izdizao nešto nas frontovce i vašeg frontmena, nego jednostavno pokušavaju ljudi da naprave uživo emisije i ostaje na nivou pokušaja, pa se pokušava jedan put nedeljno, pa je onda to vrlo teško iskontrolisati jer ima previše nedobronamernih i onda niko neće da izlaže sebe. Ja sam raščistio, ja ne jurim statistiku, ne jurim neke poene, ja sam u novinarstvu ostvaren dovoljno, ali smatram da je ovo YouTube kanal i mogućnost da to bude šlag na moju karijernu tortu iz oblasti novinarstva i zato ću i zato kažem, borit ću se da mi to niko ne naruši i da ne dozvolim, jer ako sam 5:1 i urednik i novinar i montažer u onom pozitivnom smislu i EPP, malo propagande, materijalne donacije, ali jednostavno ono što mogu da tražim i smatram da mi niko neće zameriti, to je da svi zajedno pokušamo da dignemo gledanost kanalu i da to bude s pokrićem, jer šta je pokriće? Pokriće je da idemo korak dalje u dorečenosti. I ono što je pre nekoliko mjeseci bila jedna od primjedbi na kanalu i meni lično da nisam dorečen, je moje poimanje da nije bio trenutak da budem dorečen, jer vi znate onu poslovicu kad pevac za kukuriče završi u loncu. Tako. Ne plašim se ja toga, niti meni može pasti kruna sa glave. Kako sam se pojavio pre 2 godine, tako ću da trajem dokle imam vas i nove koji će da budu na kanalu. A sve drugo ću snagom svojeg integriteta ličnosti, strukom, dobronamernošću da dovedem u red i da poput komandanta na lađu, što kaže Šojić, da guramo zajedno i evo, ja ne gledam, imam samo jednu strelicu u plavom krugu koja kaže da ima mnogo novih komentara, ali zaista u jednom trenutku će pogledati, sada je 51. minut, odavde iz studija smo tu negde oko 69 minuta, simbolično u načelu i to je ostaje još eto 20 minuta do kraja emisije. Slobodno komentarišite. Ja ću evo povremeno kao i sada, samo gledam da mi ne uđe prst kod kamere, da pozovem neke od komentara. Evo, neka zlo ode dalje. Da, međusobno. Koga sam nadmašio? Sad moram da se vratim. Nešto je Ćira rekao. Da vidim. Ajde. Da vidiš kako neće uvijek da se vratio. Aha. Kaže, neka zlo ode dalje, Dragane, nadmočio si Mitrovića. A koga Mitrovića? Nemoj da me porediš. Ako je Željko Mitrović, onda to, nemoj to da mi pominješ. Jer
Nisam baš u toku, ali dobro je da vi međusobno, pa će jednog dana da to sve bude, ali kad se vratim sutra već u studio, onda ćemo u subotu imati kao redovno uključenje iz studija, moći ću malo komotnije da gledam vaše komentare, budite spremni na to. Imam u najavi za iduću nedelju nekoliko gostiju, a jedan od njih bi bio Ljubinko, bivši bokser, toliko ću vam reći, Radničkog. Sportsko društvo Radnički 100 godine obeležava postojanja. To je izuzetno značajno sportsko društvo, a on je bio bokser, šampion i bit će gost. Sa zadovoljstvom je otprilike prihvatio preporuku jednog zajedničkog drugara da gostuje i imat ćemo jednu takvu veličinu, možda u sredu iduću, za nedelju dana, pošto je sportska sreda, sport nebitno, nećemo da budemo formalisti. A takođe imam nekoliko u najavi još, vidjet ćemo kako će da se ostvari. Kad god bih rekao unapred da se nešto i desi, nisam sujeveran, ali ići ćemo ovako. A naša spremnost bi trebalo se ogleda u čemu? Ne ovo upozorenje da nas nešto čeka, kaže spremite se, čeka vas to i to što kaže Evropska unija. Mi možemo to da odbacimo, možemo da uštopujemo, da smirimo loptu, možemo da pročitamo, da se informišemo, da bismo imali red veličina na čemu oni insistiraju, da promislimo da li je to istinita informacija, sad malo klasifikujem tu informaciju sa početka priče 7 tačaka, da li je to istinito, da li je to u sferi zavere, da li je to u sferi remećenja javnog reda i mira, ne, nego je jednostavno, setih se one emisije sa Leptirom pre par dana, gde je objasnio da ga ima zahtev za privođenje i za pokretanje postupka za remećenje javnog reda i mira, JRM, i mnoge stvari. Na sve treba da budemo spremni i da ne podlegnemo toj vrsti euforije i da zaista čuvamo svoj razum, jer i kad je bilo krizno doba, sad za ove koji su služili vojsku, kada je bilo krizno doba i kad smo išli i mi novinari na teren, jer tako je vreme bilo i bio zadatak da se informiše i u vojnim i u civilnim listovima i časopisima, onda je moje osnovno geslo kad pripremam moje novinare, reportere da idu na teren, da sačuvaju pre svega fizički svoju glavu, da paze gde se kreću, da ne utrčavaju u neke zasede bilo koje vrste, da pokušaju da amortizuju na licu mesta neke situacije koje bi mogle da utiču na njihov mentalni sklop, na njihovu psihologiju, profesionalnost, na njihovu sposobnost da obavljaju svoj i bilo koji kasnije drugi posao, pa i da budu u svojoj porodici kako treba normalni kad se vrate, da ne budu čaknuti, udareni ili uplašeni ili traumirani ili već. I mnogo godina kasnije, podsjećam one koji redovno gledaju, a one koji površno gledaju, onda ću podsjetiti da bilo je dana još dok sam radio u Generalštabu u Upravi za kulturu i tradicije i verska pitanja, na kraju, na zalasku moje karijere, gde sam u činu pukovnika provodio mirne dane, malo dalje od novinarstva. I to sad mogu da govorim, jer kao iskustvo to ne jenjava i ne podleže zaboravu. Da bi oni mene znali nekad dok piju zajedno kafu, moje mlađe tada kolege, kasnije iskusni novinari, urednici u vojnim i drugim časopisima i redakcijama knjiga i tako dalje, kad se okupe, nije bilo skoro slučaja da se neko ne seti da kaže ajde imamo Draganča da pozovemo i meni zazvoni telefon u kancelariji i oni kao pijemo kafu, pominjamo te i tako dalje, da li štucaš, i uvek je bila jedna fina drugarska atmosfera. Bez obzira da li je reč o odnosu oficir građansko lice ili oficir oficir ili na tim relacijama, jer bilo je poznato da je bilo i nadmenosti, bilo je bahatosti, bilo je i nedobronamernosti, bilo je i nedovoljno ljudskih odnosa, pa sam s obzirom na iskustvo da sam preživeo i proživeo, iskusio mnoge te scene, uvek želeo da i na poslu i u porodici i u okruženju svojih sinova, snajki, i ostalih, da prijatelja, tazbine i tako dalje, da ne budem nikada ja razlog da dođe do nesporazuma. Ako bi se negdje nešto malo i omaklo, u roku 24 časa bih ja to rešavao porukom, telefonom, susretom,
i da se zna da se to zaboravi, da se baci i da nije vredno da razdvaja, a to je naša rak rana u našim odnosima sa najbližima. I oni bi onda mene pitali, pozvali, piju kaficu, razgovaraju, prisjećaju se, a šta bi drugo, i kažu, sjećamo se kad god polazimo i kad god se vratimo, a ti nas saslušaš i pitaš da li je nešto bilo što je ostalo od traume, i kao gumicom si to brisao, i mi smo i dan danas zahvalni, jer tek smo kasnije postali svjesni šta smo sve prolazili, kuda smo sve bili. Ja sam sreo koleginicu u januaru mjesecu, 25. januara, na obeležavanju dana Medija centra. To je dan novinarstva u vojsci koje neguje tradicije prvog vojnog lista Ratnik. I kasnije Front, časopis, pa list, Narodna armija, pa vojska, pa odbrana, i danas je to odbrana. I oni bi uvijek to govorili. I kad se sretnemo, govorila mi je jedna od novinarki, neću ime i prezime, jer to mi je rekla ovako intimno, da je na jednom od zadataka dugobojima u lošim uslovima, po kiši, u rovovima, i išla je bliže liniji fronta da obavi intervju, doznala je profesionalna. I znate kako to kod ženskih, pre dva dana smo govorili o ženama u vojsci, i ona je izgubila jedan jajnik, i to je ostavilo traga na njen dalji život, ali novinarstvo ima svoju cenu. Neko izgubi neki vitalni organ, odnosno deo funkcije, a neko daleko bilo i stres, i srce, i dušu, i mnogo toga. I treba zaista umeća da čovjek prođe sve te prepreke, a da ostane mentalno čist. Eto, toliko o tome ovoga puta. Ali samo sam htio da kažem da i ova kontradiktornost informacija koje nas obasipaju, i učestalost i neprekidnost oko celog dana. I kad malo prekinu, oni puste reklame, razbijaju, prave prostor. I toplo hladno i mnogo toga, i zato nije ni preporučljivo za one koji smatraju da nisu dovoljno vični da odole tome, da ne podlegnu, da drže daljinski u ruci ili na telu i iz neke pozicije, iz fotelje ili iz ležaja, da najviše vremena provode gledajući TV ekrane, serije, informacije po više puta, na više programa. Nekako to ljudima se uvrezilo. I ne da ne treba gledati TV, ali treba znati kako gledati u današnje vreme da biste isplivali iz svega toga. Kao onda da biste izbjegli metak, kuršun, geler i neko zaprašivanje koje je otrov, hemija, biologija, biohemija. Da, tako i morate još više voditi računa da čuvate svoju dušu, mentalni sklop od uticaja kontradiktornih informacija, jer u krajnjem podsjećam na moj termin koji sam ja, nisam ga nigdje čuo pre mene, a to je infodemija, to je epidemija raznih informacija kojima smo mi izloženi. Znači, infodemija je jednostavno jedna epidemija, pandemija, ali informativnog rata, psihološko-propagandnog rata, parapsihološkog rata, ezoterijskog delovanja, i ne treba to zanemariti. E sad, u kojoj meri ste spremni da to prihvatite kao realno i kao istinito ili kao paraistinito, sad to treba vrlo odmereno da se postavite prema tome. Šta smo danas? Danas smo hteli da ukažemo, mali rezime, gledam 60. minut upravo ističe, još desetak minuta nam je ostalo. Danas smo imali već jedno druženje, govorio sam 60 minuta, još ovih sada 60 minuta. Ako neko smatra da je to jednostavno, jednostavno neka dođe kod mene u goste, ja ću mu prepustiti fotelju u Zemunu, u studiju, pa neka vodi emisiju, neka govori, i naravno, neka govori 10-15 minuta, pa će vidjeti koliko je to nekad i stresno i koliko je osjećaj odgovornosti treba čovjek da ima, i poštovanja prema svima vama, prema sebi samome naročito, prema najbližima također, i sve to ukomponovati da jedna emisija može da se odvija. I vi naravno možete da uporedite, gledate i druge kanale, gledate i druge emisije i druge goste, i sve to uvijek imajte na umu, uvijek ima od boljeg bolji i od goreg gori, tako je u životu i tako treba da se postavljamo. Još ću malkice da dodirnem ekran,
da vidim šta se dešava na liniji za komentarisanje, koliko to bude mogao da, evo, Jovan Bikar, izgleda da su talasi doprili do ljudi kojima smetaju. Samo taj segment da uzmem, to je tema za sebe. Slažem se, Bikar, da ako oni ovladaju nama, ako nas porobe u tom smislu da se mi plašimo svake nove njihove inicijative, kad kažem njihove, mislim na najbogatije ljude sveta, na duboku državu, raze duboke države, mislim na tajna društva, mislim na mnoge tvorevine kao što je Evropska unija, kao što su neke druge, onda ćemo mi postati kao pokusni kunići, već jesmo po mišljenju mnogih. Kada je reč o bockanju, kada je reč o 5G, pa sutra već biće 6G i u tri dimenzije i u nanočesticama i u nekim drugim stvarima. Ako mi to popuštamo, pa moj prijatelj je pre 30 godina rekao, novinar, urednik vojnog časopisa Amidika Temata, Defense Matter, ili odbrambene teme iz Grčke, to je njihov glavni časopis kao što naša odbrana, kad mi je rekao, to je bio Efimius Petru, novinar, urednik i suvlasnik njihovog vojnog časopisa, jer on je privatno rukama, naravno pod kontrolom ministarstva za odbranu njihovog. On meni je rekao kako oni funkcionišu. Oni funkcionišu korak po korak, ne žurim se. Oni ne funkcionišu tako da kao mi u toku svog života hoćeš da obezbediš sve i dve po, ovaj, da nadoknadiš sve komplekse, sve propušteno, da obezbediš dve, tri generacije, da, i onda se sekiraš, upropastiš svoj život. Ako si neki retki pa si uspeo nešto, pitanje je kako će naslednici da budu vaspitani da to realizuju. Pitanje je kako će naslednikovi naslednici to da realizuju. Čemu si se ti trudio, pravio višespratnicu ako oni tu nikad neće živeti i prodati u bescenje? I mnoge druge stvari. To sve nama prisutno. Prema tome mi moramo da, trebalo bi da vodimo računa o svemu tome i da stvari postavljamo na svoje mesto. Opredelio sam se da večeras govorim iz glave, više ne gledajući u vaše komentare, zato što imam puno poverenja u vas, imam moderatorku ili moderatora Radu i ona zna kad treba da preuzme neku pojavi nedobronameran, ja nisam to sad mogao da gledam. Kad gledamo vremenski negde 1:9 ili 2:8, nemam nego imam mogućnost da gledam komentare, osim kad pipnem i stalno guram i stalno pipkam ekran, i to mogu da činim, ali mislim da bez obzira, ovo je malo konkretnija tema večeras, nije bilo ono prepuštam vama slobodno da komentarišete, mada vi to inače i činite i ja nemam ništa protiv toga, jer to je način da nas, da budemo ono okupu, da imamo uzajamno poverenje, poštovanje, da automatski odstranjujemo sve one koji imaju lošu nameru i da jednostavno na putu ka istini i dorečenosti. Ja sad ne znam da li su javili oni moji kritičari, da li su gledali večeras, s obzirom da je sreda, da neki vole malo i sportsku sredu, imaju i termine, ali gledat će emisiju na odloženo, gledat će u ponoćnim časovima, kada usmiraj dana, gledat će sutra, imaju vremena, sutra je četvrtak. I danas sam između ostalih informacija video i da je danas svetla sreda, da postoje razna narodna verovanja, izguglajte svetlosna sreda i svetlosna sreda, i kao da je dobro da se u ponoć večeras tačno pogleda u nebo, i ako postoje zvezde, ako su vidljive u raznim delovima sveta, imaju razna verovanja, da će moći da procene kako će imati godinu. Znači idemo malo u te sfere koje nisu strogo naučne, koje nisu baš svima jasne, ali eto, upuštamo se i o tome da razmišljamo. I oni koji ne budu zaspali i čekali da pogledaju emisiju, neka bace pogled na nebo, da vide šta je to svetlosna sreda, da li postoji neki zapisi, nešto što bi im reklo šta ih očekuje, kakva godina, u ostatak godine, da li će biti uspešni, u čemu će biti uspešni, da li će ono što žele da ne, da se ostvari. Tako da o svemu možemo da razgovaramo, ali bitno je da smo zajedno, da smo zdušni, i u datom trenutku će se nametnuti neka tema, ja je slutim,
da će biti relativno brzo, da ćemo biti svi mnogo dorečeniji. Tako da ako Željko gleda iz Novog Sada, Željko, bit ćemo dorečeniji, odnosno namera nam je takva, a uslovi će da diktiraju, jer do sada je bilo da opstanemo, da ostanemo, da razvijamo kanal. Smatram da treba da pojačamo da bi istina, ukoliko se ovdje stvori, rodi i rasplamsa, ušla u što više pregleda, i to bi bila najveća podrška. I ako neki drugi kanali insistiraju na podršci i daju račune i PayPal i ostale, ja to ne činim, ne, nemam takve ambicije i smatram da je to meni nepotrebno, ne zato što sam situiran, nego zato što imam takav odnos nematerijalan prema informaciji i ne bi je prodao za bilo šta, ne bi se usudio da dam podršku bilo kome, da neke informacije koje mi nisu iskrene dam mogućnost da na ovom kanalu, našem Front 69, da im damo prikaz, promociju i da oni ovdje mogu da izreknu nešto što procenjujem i o tome mnogo vodim računa da ne bude izvan okvira dobronamjernosti i rodoljublja pre svega. Rodoljublje mi je sveta reč, ključna reč, i to nikad nemojte zaboraviti. Vaš trenutni broj sada prisutnih koji su se zadržali i čine jednu sabornost na kanalu Front 69 mi daju za pravo da zaključim da ovo što radimo svi zajedno, a ja sam jedan među vama, je koordiniram ili sabiram, nikako ne oduzimam, ne vadim koren, ne množim, ne pravim senzacije. Jednostavno čekam trenutak da ako dođe miligram istine, da to je vredelo i truda, i strpljenja, i trpeljivosti, i svega, da ne kažem i mačevanja sa onima koji nisu dobronamerni. Ulazimo u 69. minut. Uključit ću komentare. Recite kako se osjećate, šta mislite, i s obzirom da je da. Vidim, drago mi je broj 89, samo ću to reći da se pojavljuje danas i u onoj i u ovoj emisiji. I drago mi je da ako je to isti, a pod nekim drugim brojem, nema problema. A ako je novi, zapažam, kao i sve druge što zapažam. Ono što ne vidim sada u toku emisije, da, Kale, ne brini rode, to lepo zvuči. To je poruka naše Rade, našem Kaletu. I to su stvari koje i kad ništa nema posebno novo, mi znamo da postojimo, mi znamo da smo jedni za druge, mi znamo da je ovo naš kutak, pa kutak, zašto da ne, kutak možda bude i mali, možda bude i veliki. Sve zavisi od nas, kako ćemo da se potrudimo da povećamo broj prisutnosti. Ja mislim, evo danas mi se javio i Terzija na komentaru ispod emisije od popodne, gdje je očigledno podržao takav način da se javimo iz prirode, da idemo smireno. Smireno si u susret i meni je to drago. Znači, on gleda, on je tu, iako se ne pojavljuje. Verujem da je to sličan slučaj sa Progresom, Alessandrom Progresom iz Moskve, i razumijem situaciju da je opstrukcija na društvenim mrežama. Također, Neđo iz Nemačke, pa onda mnogi drugi. Mislim da smo mi svi tu negde na okupu, smo u nekom stanju pripravnosti i to nas drži da budemo odgovorni jedni prema drugima, posebno ja prema vama. Jer onog trenutka ako ja osjetim da sam negde, prvo ću pokušati da se ispravim, a treba da imamo toliko poverenja sa zadrškom da sačekate sljedeći trenutak da vidite da li sam ja nešto primetio ili je to otišlo nekako mimo moje volje, jer svakodnevno, tako reći, smo u kontaktu, tri puta nedeljno, a direktno i još koji put indirektno, i uvijek je moguće i da se nešto dorekne ili ne dorekne, ali eto, tu smo da imamo razumevanje i da ja sebe smatram samo jednim među vama koji je ravan, a svi smo na svoj način i pametni i mudri i inteligentni, i o tome treba svako da vodi računa o sebi. Sada vas je 30-oro.
po onome kako ja vidim na ovaj A15 je dalo like, to znači da su se pojavili, dali podršku našoj emisiji. Tu su i ponavljam, i to ću sada nagoveštavati na kraju emisija kad vas pozdravljam i kad se odjavljujemo, da jedino što smatram sada, s obzirom na trenutak u kome se nalazimo, na situaciju, ako smo svi zajedno zdušni da je kanal na putu da prevaziđe neke dečje bolesti, i to smo učinili, da u sledećem periodu, vrlo bliskom periodu, budemo što više dorečeni, da informacije budu malo bolje obrađene i s moje, a i s vaše strane. Inicirajte. Razmišljam ja neprekidno i o dovođenju gostiju, i o Skype uključivanjima, i o Zoomu, i o svemu tome. Nije to jednostavno zato što, eto, sam sam. Teško je to sve ostvariti, teško je biti odlučan, teško je proceniti koga zvati, koga ne, kome dati priliku, kome ne. Ali nije na meni, nisam ja taj koji treba ući u krajnjem. I to verujte, i nisam decidan, i nisam do kraja isključiv. Međutim, moram imati neke kočnice da bih išao korak po korak, jer imamo ustaljen ritam našeg viđanja, javljanja, naše interakcije, i to treba sve da se poštuje. Nemojte ništa da vas iznenadi što sam ja večeras govorio, nisam gledao komentare, nisam bio na fonu vaših razmišljanja, ali u suštini mi imamo idejnu vezu koja nikada ne može da bude ugrožena ni kao radio veza, ni radio relejna, ni 5G, ni satelitska, ni Wi-Fi, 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 Viber, i ostalo, Viber. Jednostavno, ta idejna veza je nešto što se stvara, a mi je stvaramo. Da vidim samo da li se nešto dešava na liniji za komentare. Ovo je procedura. Viber. Tako sam ja konačno hteo da raščistim, pa nije Viber koje sam koristio, nego Viber. Ajde, vidimo. Upravo tako, Ljiljana, laku noć svima. Slažem se i treba lepo da provedemo, sredina je nedelje, sreda veče, i predlažem radi da jeste, da eventualno da svoj ustaljeni znak, i da vas ja onda čvrsto pozdravim, zagrlim odavde iz improvizovanog studija na Fruškoj gori, u našem čortanakisu ili čortakisu, i da sam imao, eto, još jednu priliku da se s vama družim. Ali zašto da budem tako zvaničan i hladno da kažem da sam imao priliku? Evo, i radi na srca, i evo, i lako noć, i tu je naš Velibor, naš Kale, i 27 nas je prisutno. To je trenutak da ima sve svoj načelni rok. Ali ko će o kome nego Toma i Mira. Video sam, Tomo, danas i tvoje fotografije na Facebooku, i pretpostavljam da je ono u pozadini tvog sina i tvoja Zorica. A to je samo da ti dam do znanja da sam to primetio, nisam propustio. I to je to. Evo, i Mira, želim laku noć. I svima vama želim laku noć, i nikada nije dosta biti s vama. Samo treba da čuvamo to da ne budemo jedni drugima, da kažem, da ne dođe do zasićenja, da uvek budemo gladni. Šta sad beše? Pouku je poruku. Okrenuo je naopako, nema problema. Da budemo gladni i željni našeg sledećeg viđanja. On kao misli da mi ne primećujemo da se on šali. Toma, pošto je 3 puta dao lajk, i 2 puta i 3. put nadole, znam da se šališ, Tomo. Ali zato ja vas pozdravljam i teška srca kažem laku noć, s jedne strane zato što mi žao da prekinem emisiju, a s druge strane želim da imate još malo vremena za ostatak ovog dana i da se pripremamo za subotu. Nemam posebno neku temu, imam nekoliko najava, ali o tom potom. U svakom slučaju imaćemo termin 21 čas, i bez obzira što mi nismo ni BBC, ni CNN, ni Sky, ni neki mainstream mediji, mi imamo naš Front 69,
mi se ponosimo i sa kanalom i ja s vama i sve u krug, što čini jedan dobar zamajac da trajemo. Laku noć.